Ćao svima, dobrodošli u moj novi video i na moj kanal. Ja sam Kristina, za sve one koji su po prvi put na mom kanalu. Za danas sam vam pripremila jednu frizuru. Pravit ćemo lokne bez prese, pegle, bez viklera, potpuno bez toplote. I ovo je jedan jako jednostavan i lep trik koji ne zahteva nikakve posebne rekvizite. I to je nešto što sam zapravo videla na Instagramu, nije nešto što sam ja osmislila, već sam videla na Instagramu i testirala trik. To sam videla kod Željke sa profila In Relationship with Beauty. To je jedan divan profil i divna devojka koja također jako voli lepotu, kozmetiku i ono što ja najviše volim kod njenog profila jesu savjeti za negu kose, frizure i slično. Ostavit ću vam link njenog profila u opisu mog videa, a što se frizure tiče, ako vas zanima da gledate ovo, nastavite sa videom. I ovako, za početak, ono što je bitno da naglasim jeste da sam upravo oprala svoju kosu i prosušila je blago fenom, malo prirodno, malo fenom, tako da je ona potpuno suva u ovom trenutku i mislim da je najbolje ovo raditi upravo nakon pranja kose. Za ovaj trik vam je potrebna zapravo jedna stvar i u pitanju je neka traka. Ja ću u ovom slučaju koristiti svoju traku za body mantil, za frizuru, i po izboru možete koristiti neki preparat za lokne. Ja ću koristiti kremu za lokne od Wellnea koja izgleda ovako i ovo je krema koja hidrira kosu i pomaže definiciju lokni. Novitet je iz Wellnea, tako da meni se jako dobro pokazao, koristila sam već par puta. Izvinite za moje lice ako previše sijem, inače sada veče i spremam se za spavanje. Pritom sam nanela svoju negu, serume i kreme, tako da sam sva onako usijana u ovom trenutku. Ono što prvo treba da uradimo jeste da podelimo kosu na dva dela, znači to ćemo učiniti potpuno random, nevezano, nije bitno da pravite razdjelje pozadi. Malo ću začešljati kosu. Ovo je inače ona makadamija četka iz Aleksandra i to je moja omiljena četka, koristim je od fakulteta još, znači pa ima jedno skoro 10-ak godina i nijedna druga četka joj nije ravna, ali bukvalno najbolje raščešljava kosu. Ok, sada kada smo ovo uradili, ja ću naneti ovu kremu za lokne na čitavu kosu. Vi to možete i ne morate da radite, možete da nanesete neku penu za lokne, šta god vi preferirate, ali uopšte nije potrebno. Međutim, eto, ja imam ovo, pa hajde. Malo ćemo promućkati. I naneti na kosu. Ja sam stavila onako malo veću količinu proizvoda, zato što mi je prosto kosa duga i ovu kremu stavljam na maltene čitavu dužinu, ne stavljam bukvalno u sam koren. I to je to što se mene tiče. Da, zaboravila sam da vam kažem da će vam za ovaj trik biti potrebne i neke gumice za kosu. Ja sam ovdje izdvojila 4 gumice. Stavit ću po 2 prosto kako bih dodatno pojačala zaštitu da mi se ne rasturi tokom spavanja, ali ovo tek ide na kraju. Hajde da se bacimo na traku. Traku ćemo staviti na glavu, recimo negde po sredini. Tako.
I zatim ćemo pramen po pramen obavijati oko same trake. Recimo nešto ovako. Prići ću vam da vidite. Ok. Sada hvatamo još jedan pramen po pramen i bukvalno ćemo to dodavati sa svakim narednim korakom. U zavisnosti od toga da li želite da vam lokne budu krupnije ili sitnije, vi možete hvatati veće ili manje pramenčiće. Ja onako volim da to bude malo krupnije recimo. Nemam ja strpljenja za ovo, pogotovo ne ovako kasno. Dobro pridržavajte ovo, učvrstite da se ne raspadne kojim slučajem. Sada kad smo došli do kraja, ovo ćemo samo obmotati. I napravit ćemo male one punđice, pužiće. Što ćemo zatim prikačiti gumicama. Stavit ćemo još jednu, prosto kako bismo zaštitili da ovo ne spadne u toku noći. U zavisnosti od toga kako volite da spavate, vi namestite ove punđice. Ja na primjer volim da spavam na leđima pa ih stavljam ovdje sa strane, mada je jako zgodno i spavati na stranu, tako da se nekako ubola položaj. Ovdje mi je ispao neki promičak, nema veze. Sada isto to radimo sa drugom stranom. Finalni izgled kada napravite ove platenice. Jeste da izgleda malo retardirano, nije idealno, ali će biti jako ok, udobno je za spavanje, jako je mekana ova traka. Javit ću vam se ujutru, zajedno ćemo da skinemo ovo, prosto da vidimo kako će ispasti kosa. I nadam se da vam će se dopasti efekat. A sada laku noć. Dobro jutro, dragi moji. Evo, ja sam se probudila, kao što vidite, nije mi se rasturila kosa u potpunosti, malo ja sam raščupana, ali prosto
spavala sam sa tim. Sada želim da skinem ovo i da vam pokažem kako dalje stilizujem kosu i prosto kakav je rezultat ispao. Znači, ono što ćemo prvo uraditi je skinut ćemo gumice. I sada ćemo prosto kosu skloniti. Imajte na umu da će lokne biti malo jače, međutim za dan, dva one će se potpuno opustiti i bit će potpuno kao talasi, tako da menjat ćete frizuru iz dana u dan. Vidite kako su dobre, kako su definisane, znači ovo su prave lokne. Traka nam više nije potrebna. Ovo je krajnji rezultat, međutim, naravno, Lola, tišina. Međutim, naravno, neće to ovako izgledati. Ono što ću ja sada da uradim, što je deo neke moje rutine, neke kose, jeste da stavim serum na kosu. Koristit ću ovaj Volare uljani serum, već sam pričala o njemu i njega jako, jako volim. Prosto ću proći svoje loknice njime. Ovaj serum nije mastan puno, tako da je odličan. Također nešto što ću uraditi je odvojit ću pramenčiće. Prstima, naravno. Tako. I sa druge strane isto. Bukvalno ću, kako bi se reklo, prstima proći kroz kosu. Sada smo malo dobili na bujnosti. I svojom četkom ću začešljati čitavu kosu. To je nešto što ja prosto volim da uradim, koliko god vama to delovalo neobično. Istina. Tačno ćemo kosu i pozadi. Ovo će se u toku dana naravno pustiti za dan, jedan dan, dva, frizura će biti idealna, odnosno baš onakva kakvu ja volim, znači jedino je onako prvi dan malo jača. Ja neću stavljati lak, zato što prosto želim da mi se opusti kosa što pre. Također ono što sam htjela jeste da vam pokažem kako kosa izgleda od pozadi. I evo, dragi moji, ovako izgleda frizura na kraju. Naravno, ove lokne bi trebalo da se dosta opuste u toku dana i sutra će biti idealne. Tako da
imate dobru priliku prosto da isprobate ovu frizuru sada kada smo svi kod kuće zbog karantina, nađete sebi za animaciju, napravite frizuru. I eto, meni se jako dopada kako je ovo ispalo. Ovaj trenutni efekt baš i ne volim. Više volim prosto da se opuste, da budu više kao talasi, a ne lokne. Ali dobro, bože moj, bit će i toga za par sati. Ja sada moram da idem dalje, da šetam Lolu. A vi lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopao i pretplatite se na kanal. Jako bih voljela da kada isprobate ovu frizuru, da mi pišete u komentaru kako je ispalo i da mi eventualno pošaljete slike vaše kose. Jako me zanima da li ste ovo radili i kako vam se čini. Mi se vidimo u narednom videu, nadam se da ste uživali. Ljubim vas!